I sad kad to vidite, postavlja se pitanje zašto je odluka da se to proda. Po mom mišljenju dva su glavna razloga. Prvo, diktat Međunarodnog monetarnog fonda. Znate, mi smo 2001. godine, to sam sve više ubeđen, prihvatili potpuno diktat Međunarodnog monetarnog fonda. Tad je zemlja zaista bila, iako je dug bio samo 10,8 milijardi evra, dolara, ali u odnosu na izvoz dug je bio ogroman i prihvaćen je taj takozvani vašingtonski konsenzus koji podrazumeva privatizacija, privatizacija, privatizacija. Sad mnogo više zavisimo od Međunarodnog monetarnog fonda. Ja nisam mogao, iako sam se trudio svim stilama da vidim šta podrazumeva ovaj novi sporazum od tih 2,9 milijardi plus 500 miliona što smo dobili po osnovu našeg uloga, ali po svemu sudeći diktat prodajte, prodajte. I kad pročitate, ovih dana ste mogli pročitati, Međunarodni monetarni fond kaže morate restrukturirati javna državna preduzeća. To ništa drugo ne znači nego da morate izvršiti privatizaciju. I znate, kad mi zavisimo od tih 2 milijarde i 900 plus, zavisimo od Svetske banke, od Parijskog kluba poverilaca, kad nam je dug 33-34 milijarde dolara, kad 34% prihoda od izvoza robe i usluga ide na servisiranje spoljnog duga i država, kao što vidite, zadužuje se gde god može, krpi rupe budžetske ili bori se da obezbedi potpuno nerealnu valutnu vrednost kursa, ogroman deo tih deviza ode u džepove tajkuna, oni koji imaju mogućnosti da kupuju devize na deviznom tržištu. Dakle, u takvoj situaciji jednostavno izgleda da naši političari su pod čizmom, da kažem grubo, Međunarodnog monetarnog fonda. I kad oni daju svetlo zeleno, mi to moramo da ispunimo. Po svemu sudeći, ja malo ne smijem da budem tako baš do kraja, ali izgleda je tako. Drugi razlog, po mom mišljenju, jeste što nam je ogroman dug, ogromne obaveze po osnovu spoljnog duga. Mi smo u ovu godinu ušli sa 2 milijarde i 350 miliona dospelih, a neizmirenih obaveza, evra. Prošle godine smo 3,5 milijarde isplatili po osnovu servisiranja spoljnog duga. 40% skoro i prihoda od izvoza robe i usluga ide na servisiranje spoljnog duga. U takvoj situaciji, znate, znamo kakav je problem i sa budžetom, jako je težak problem kako sve to pokriti i ovi političari se ponašaju od danas do sutra dok su oni na vlasti. Uzmi principe, ona po onoj narodnoj, uzmi sve što ti život pruža. Zaduži se gde god možeš, potroši, obezbedi neki socijalni mir, a šta će biti posle, ja sam to više puta rekao, nemoralno je da se ova država dodatno zadužuje i da to potroši na deviznom tržištu ili da to ode u budžet i da se pojede i da taj ceh i taj račun prenesemo na buduće generacije. Pa nije onda čudo, molim vas, što po odlivu mozgova Srbija se nalazi na pretposlednjem mestu. Od 133 zemlje po intenzitetu odliva mozgova, samo jedna zemlja od te 133 čine preko 98% bruto domaćeg proizvoda sveta, samo jedna zemlja ima veći odliv mozgova. Sve je starija nacija, kriza porodice, kriza svega i svačega i u takvoj situaciji zaista dodatno se zaduživati, trošiti, prodavati ono što je najvrednije, zaista je jako, jako problematično. Vrlo se često kaže, pa nismo sposobni da rukovodimo. Pa ako nismo sposobni, ja se slažem da je katastrofalno to što država podeli ta javna preduzeća kao neki plen politički, pa onda postavlja tamo zaista nekompetentne ljude, pa neće valjde to po Bogu beskonačno trajati. Drugo, ako mi nemamo menadžere, pa postoji u međunarodnoj ekonomiji takozvani menadžment, ugovorno rukovodđenje. Dovedemo strane stručnjake koji će da vode firmu uspešno. Pa Crnogorci koji veruju, kad su se već rodili da imaju diplomu menadžmenta, pa su pre nekoliko godina doveli iz švajcarske Glencore firme, uzeli menadžere koji su upravljali vrlo solidno u onim teškim vremenima. A mi ne možemo, mi samo u fudbalu možemo izgledati u košarci da dovedemo neke strance, ali da dovedemo nekog menadžera iz inostranstva, e to ne dolazi u obzir. Dakle, sve u svemu, mogao bih vam navesti još masu argumenata koji govore u prilog da je zaista krajnje problematično, pa rekao bi i nemoralno, da se ta zlatna koka
to jedno od retkih preduzeća koje posluje uspešno, da se tako lako, i kažu dobit ćemo 800.000 evra, toliko miliona, da. A se ne kaže da li to podrazumava i prodaju infrastrukture, pa neka, i nije to, šta je to 800, pa to će se brzo potrošiti, i što reče koleginica, to će posle toga, oni kažu, naterat ćemo ih da ulože 2,5 milijarde kroz 8 ili 9 godina. Pa šta što će da ulažu? Pa ne možete vi njega naterati kad on kupi preduzeće, pa on racionalno se ponaša, investirat će tamo gde će donositi profit. Mi imamo masu privatizacija gde je taj stranac ili neko drugi prihvatio da će investirati, a posle toga nađe 300 razloga zašto nije mogao da investira. I uopšte nije u redu kad neko kupi preduzeće da mu vi odmah nametnete da on, ne znam, održi toliki, toliki broj zaposlenih ili da investira, pa vi njemu onda ulazite u neku oblast koju njemu ograničava mogućnost. Dakle, sve u svemu, bit će prilike još da govorimo, da završim. Negde 70. godina ona SFRJ bila jako neprijatan sagovornik u Jedinim nacijama kao lider u pokretu nesvrstanih. I zagorčavala život naročito Amerikanci. I tadašnji čuveni Bježinski još je živ, na jednom skupu u Švedskoj je rekao, treba maksimalno ohrabriti zemlje, razvijene zemlje, da daju što više kredita Jugoslaviji, pa kad postane zadužena, bit će mekša od pamuka. I zaista za 5 godina krediti, ogromna masa, SFRJ postade ekstremno zadužena, potpuno izgubila lidersku poziciju. I ovde sad smo u takvoj situaciji da imamo ogroman dug i da nemamo više, nažalost, tvoje ja, i po svemu sudeći moramo da radimo po diktatu međunarodnih finansijskih institucija. Hvala lepo.